Znači, nema zezanje sa zadrugom. U, nema ko da nam hrče večeras. Ne mora da se neče peće. Hajde mi otvori vrata, Jovana. Što mi žao? Evo! Jednu vatru napravi. Jao, što nasekira Ekija kad sam rekla pobeđuje. Šta pobeđuje? Hit. Non-stop. A to je zato što je hladno? Zato što je hladno, da. Ali, bukvalno na pozad. Zato što je kao ona srebrna. Šta tebe briga? Ne, šapućemo je, nemoj da nas panjite. Šta tebe briga? Farmeri, ovo pismo treba da pročita Jovana. Za čitanje ovog pisma neophodno je da budu prisutni svi farmeri koji nisu želeli da urade zadatak zadruge, izuzev Peje koji je u štali. Zadruga upućuje Katarini posljednju opomenu pred diskvalifikaciju zbog kršenja pravila zabrane šaputanja. Uskoro očekujte dodatne informacije zadruga. Dobro, zadruga. Vojna jorganski i ne vjerujem da će biti dovoljno, ali... Jorganski ima zeleni jedan. Koliko je bolja ova posteljina, čoveče, toplije. Ne bude da smo prvo sebi. Ne, ne znam što ću gledati. Jer ima jedna jastučnica viška. Zelena. Dok u nema, nema šta. Pa dobro, sam pitan. Neka pošalje zadruga. Baš su lepe, sviđa mi se što mi se gledala, toliko neko su već izgledale dronjava. Kako lep materijal. Baš su lepe. Znaš, meni je Boki onako kako mi je polio. Šta je radio? O, vidi on dva. Baki, izvini, sada ću ovo da stavim na tebe dok ovo... Jastučnicu nismo još. Jastučnicu, pa ne znam. Za ovaj dan? Da. Dobro, on kad bude viška izgleda. Dobro. Sad ću da vidim nešto. Češ... Da stavim preko ovog, ba ne? Šta? Da stavim preko... Ma da, stavimo preko toga. Da što mu je... Nemam gde da spustim. Znaš šta, ljudi koji su sad kući imaju super noćni program. Da gledaju budale. Da, baš. Realno. Ovo ti je u Lego skroz. Nema vas. Tu ekremu daj suzeti na mesto. Ne, svi smo se nešto provalili, valja na nervnoj bazi. Hvala baš. Svi vitili su non stop glade. Jest. Završiš s mladencima, dođi da namestimo ekrane. Oću, čekaj. Ti se ulegao, moraš malo i sutra.
Sve da vidimo kakav sam džak da sam za kontra. Ajde, da se spavljamo, da vidimo. Tebe da naučim, nisam verovala. Tako? I sad, ne, ne možeš tako. I sad opet gurneš ruke. Gurneš ruke i naučeš. A da. Nešto pametno. Kao pšelica Maja. No, dobro, svi smo umorni. A još umorni. I sam okreneš. Ovo je kraj. Te. Jedan. Mogu da mi grenem malo. Haos. Neko popio sam ove vode, ovo ga sam potišao. Sledeći? Ovako, što sam. Samo ti pokažem da znaš da sledeći put moraš tako da radiš. Da ti padne sve. A donić. Pa liči, čiči, čičo. Lepo spavaju na ovoj postelji. Hvala. Hvala. Sutra. Na ovo stavi negde u stoju. To će vanje. To vi nosite posle? Ba, ne znam da nosite. Tako? Nosite, staro pustimo. Nije donesete pismo. Nije pisalo pismo. Nije pisalo pismo da se nosite tamo. Da, sad nešto čitam. Nemoj da se... Evino, ajme, pomozi. Hoću.